Još jedan od mladih, rekao sam, tema je danas da čujemo mlade igrače kako vi izdržavate sve ove fudbalske nepravde. Pa znate kako, ovaj derbi je trebao da je derbi Srpske lige, ono je ispalo krađa i katastrofa pred onolike publike da nas pokradu onako i da to sve ne prođe, da prođe nekažnjeno, to je strašna sramota, mislim, tri crvena kartona, nepostojeći penal, za ovako nešto treba da se kazni. Treba izdržati i protiv Žitora će krenuti na pobedu. Pa naravno, trebamo da od prvog minuta treba da im dokažemo da su došli, ne kažem uzelud, mislim, poštujemo svakog protivnika i Žitorađe je jako dobra ekipa, igraju čvrsto, ali moramo da pokažemo da smo mi ti koji smo bolji i da smo mi ti koji jurimo drugu ligu. Upravo tako, evo ja ću da okrenem kameru i da pogledamo, pola tima je van stroja, evo ih van nisu trenirali se. Pa to su uglavnom bitni igrači za ovu ekipu, Ćirić, Nikolić, Vasov, Stojanov, Samrđi, to su sve igrači koji su do sada igrali u postavi, ali mi ćemo da se borimo i da dokažemo da ih dostojno zamenimo i pokažemo to na terenu, da dobro radimo na treninzima, da ima 25 spremnih igrača i da će sve biti kako treba.